Poštovani gledalci, dobrodošli u Takovsku 10. Ja sam Zoran Stanojević. Iako je bilo takvih najava i očekivanja, Beograd i Priština nisu ništa potpisali juče u Briselu. A komesar za spoljnu politiku Josep Borelj objavio je tekst predloga takozvanog nemačko-francuskog sporazuma o kojem se mesecima govori. Gost Takovski 10 večeras je predsednik Republike Srbije, Aleksandar Vučić. Gospodine predsedniče, hvala što ste došli na RTS. Dobro večer vam. Šta je dogovoreno juče u Briselu? To meni je važno da pokušam da ljudima u Srbiji kažem šta je to što radimo i šta je to što se zbiva već nekoliko meseci, da ljudi razumeju sveukupnu sliku, jer to nije pitanje jednog člana, jednog papira i jednog sastanka. Juče u Briselu je bio razgovor. Nismo se dogovorili, razgovarali smo, nastavit ćemo, bit će još mnogo razgovora. Ništa više od toga. Što se tiče same situacije, želim da ljudi znaju da pre nekoliko meseci, a usled teškog vojnog sukoba, ratnog sukoba na istoku Evrope, pošto kod nas zavereničke teorije imaju neverovatno prođu. Imaju svuda, ali u Srbiji posebno pogodno tle za to imaju. I ljudi onda govore kako tajno nešto pregovarate i radite. Nikada nismo tajno pregovarali. Za mene je najvažnije da ljudima kažem da sam je svaki put govorio istinu, da nikada ništa nismo krili i da su čak i po tekstu ovog predloga plana Evropske unije, danas rekao bih, a ne francusko-nemačkog, jer su usvojile sve države članice Evropske unije, dakle i na sednici ministara spoljnih poslova i na sednici Evropskog saveta. Dakle, da taj plan Evropske unije je došao kao ideja Emanuela Makrona i Olafa Šolca. Oni su došli u Beograd, podsjetit ću vas na taj susret. Dakle, doneli su papir, nikoga nisu pitali. Nije bilo uopšte mogućnosti za pregovore. Rekli su uzmite ili ostavite. I sad hoću da ljudi razumeju. Svako od nas koji ima bilo kakvu emociju, koji ima i najmanje ponosa, rekao bi im, aj sklanjajte se odavde. Ali kad vodite državu, onda ne možete samo time da se rukovodite. Onda morate da razmišljate, a šta su posledice? A oni su mi jasno saopštili šta su posledice. Posledice su direktnog odbijanja, dakle, plana, zaustavljanje evropskih integracija. Mnogi će reći, vau, bravo. Samo što zaboravljaju da to znači i prestanak daljih investicija, značajno smanjivanje nivoa zaposlenosti, odnosno povećanje nivoa nezaposlenosti u narednom periodu. Rekli su direktno povlačenje investicija. Nama danas samo u fabrikama gde su Nemci vlasnici radi 80.000 ljudi. Tamo gde rade, gde su francuske, italijanske, američke, austrijske, mnoge druge zapadne kompanije, to je negde oko 300.000 ljudi direktno, indirektno značajno više. Kada sve to imate u vidu, onda dolazi treća stvar i niz drugih sveobuhvatnih mera kako bismo pokazali naš odnos prema vama, uključujući i to da bi vaša zemlja postala parija, odnosno da bi bila izolovana od sveta. Srbija zna kako su... Mi smo to i Prištini rečeno, ukoliko oni ne prihvataju. Ne verujem. Ne znam, ali ne verujem. I uopšte to ne krijem. Ja sam o tome govorio i bit ću vrlo precizan večeras da pokušat ću da to hronološki napravim kako je sve izgledalo. Ne verujem zato što oni moraju... Srbija je ozbiljna država. Srbija je država. Srbija je neko kojim se suprotstavlja od 99. godine njihovoj protipravnoj akciji, napadu, ubijanju našeg naroda, njihovoj agresiji na našu zemlju. I a oni što se Prištine tiče, šta god oni da urade, moraju da ih čuvaju. Trebalo je juče da izađu sa saopštenjem i mi smo očekivali, u stvari deo mog tima je očekivao da će oni izaći sa saopštenjem i reći da Kurti nije spreman za zajednicu srpskih opština. Ja sam znao da se to neće dogoditi. Nego da će da laviraju da to bude neka balansirana poruka. Kada sve to dobijete, rekli su
možete da nam pošaljete i da vidimo šta vi mislite o tome. Pošto kažu ljudi da mi nismo ni na koji način reagovali i da nismo uputili svoje primedbe i da smo sa svim saglasni, što nikada nismo rekli, ja sam doneo da vam pokažem ovde naš odgovor. Ovo je na gusto kucanih 6 stranica, dakle u šlajfnama je negde oko 9,5 šlajfni. Pogledajte koliko je precizan i temeljan naš non-paper odgovor na taj papir. Vrlo oštar, ozbiljan, utemeljen na međunarodnom pravu. Sami možete da pročitate na srpskom i tokom emisije, pa da kažete ljudima jesam li vam dao nešto što je istina ili sam nešto izmislio. Dakle, to je predato međunarodnim predstavnicima, kao što vidite. Oni su se vratili, neki su kozmetičke izmene napravljene. Da se objavi ili samo da se pogleda? Naravno da ne, zato što je non-paper. To sam dao vama. Da, vi kažete slobodno gledaocima jesam li nešto slagao ili ne. Dakle, to će ući u istoriju da se zna da smo dostavili, da se zna protiv čega smo bili i šta je to na šta smo ukazali. Niko bih i ja mogao da se ponašam pa da kad mi treba ne objavljujem, kad mi je potrebno ne objavljujem, kad mi je potrebno objavljujem, ali ja mislim da Srbija ima tu vrstu pouzdanosti i poverenja u ono što mi kažemo i što radimo upravo zbog toga što to ne činimo. Kada o ovome govorim, oni su se vratili uz kozmetičke izmene i rekli, ili uzimate ili ne uzimate. Ja sam tada nedvosmisleno rekao, ovo mi je važno zbog svih ljudi u Srbiji da znaju isto ono što sam rekao u Narodnoj skupštini. I hoću sad svim ljudima u Srbiji, svim građanima Srbije, pogotovo Srbima da kažem. Dakle, da, ja mislim da je važno da razgovaramo. Kad ste za pregovaračkim stolom, onda ne može bez vas da se odlučuje o vašoj koži. Kada niste za pregovaračkim stolom, a mi bismo bili izbačeni unapred da smo to sve tako olako odbacili i odbili kao što neki mnogo pametni nam govore o tome, a nikada nikakvu odgovornost, ili kad su imali odgovornost, onda ništa slično nisu uradili. Dakle, ili to da ostanemo u razgovorima, ili da sve napustimo i da trpimo teške posljedice kakve smo imali i 90-ih uz rezultate koji su bili naravno najgori u 2000-im, pre svega po ekonomiju naše zemlje, uz brojna otpuštanja, preko 450.000 ljudi, uz potpunu ekonomsku propast iz koje se više nikada ne bismo izvukli, kao što sada jesmo uspeli da se izvučemo. I ja tada saopštavam, podsjetit ću vas, vrlo precizno, vodim računa o svakom slovu i kažem, Srbija je spremna da radi na implementaciji mnogih stvari iz plana. Ali smo izneli i jasnu, veliku, jednu primedbu. Ja sad više ne želim i neću da krijem, dakle, nije sporno. Rekao sam to i Makronu i Šolcu u Minhenu i svim velikim liderima, dakle, znaju to, je Lajčak i Borelj ponovio i juče i svaki put do sada. I to u svim, čak evropskim internim aktima imate već zapisano, dakle, reč je o tome da ne želim i ne može da se razgovara o međusobnom priznanju, o priznanju i o ulasku Kosova u Ujedinjene nacije. Za sve ostalo sam otvoren da razgovaramo. Ne zbog toga što nas to samo vodi dalje u evropskom putu koji je važan, već zbog toga što mislim da je to dobro za odnose Srba i Albanaca. Da razgovaramo i da pregovaramo. Tamo ima bezbroj tačaka koje su važne. Kakvo je regionalno predstavljanje? Hoćemo li da imamo njihovo veće prisustvo, hoće li da prolaze preko centralne Srbije ili će da idu preko Crne Gore i Hrvatske na zapad Evrope? Hoćemo li da otvorimo administrativne prelaze, što mi kažemo, ili kako oni kažu granice, da možemo da imamo slobodan protok ljudi, robe i usluga? Za sve to mislim da je lekovito. Imate sporazume, 7 sporazuma iz 2011. od, ne znam, carinskih pečata do tablica. Hajde da sednemo, da se dogovorimo, to završimo. Da možemo mirno da živimo, da nam više nikada, niko da nikada ne puca na našu decu na Kosovu i Metohiji. Ali ova ključna pitanja koje se tiču Ustava Republike Srbije, koje se tiču pitanja države Srbije, nedvosmisleno i na svakom mestu, dakle i u Minhenu, i u Briselu, i na svakom drugom mestu sam to javno i jasno rekao. Snaga pozicije Srbije je upravo u tome
I šta mislite, zašto nisam potpisao nešto? Za šta su govorili da ću da potpišem? I govorili svi ovde. Ide Vučić da potpiše. Imate izjavu. Mislio sam nekada da je pristojan, a sada nisam mogao ni sam da verujem u Skupštini koliko sam se prevario i izvinjavam se građanima zbog toga. Dakle, francuski državljanin Miloš Jovanović je rekao 26.2. sam objavio na Instagramu. Znamo da je Vučić izdajnik koji hoće da potpiše secesiju Kosova. Samo dva dana kasnije kaže, ništa nije potpisano u Briselu i to je činjenica kao što je činjenica da nikada nisam rekao da će biti bilo šta potpisano u Briselu. To govori svi drugi. Zašto ja sve ovo govorim? Ne zbog nekih političara. Govorim zbog naroda, govorim zbog ljudi. Vi ste objavljivali svojevremeno iz Blica delove njihovog predloga koje sam sam čitao i koje sam potvrdio. Ja sam samo čitao loše delove. Ima tamo i dobrih delova koji se tiču i Srpske pravoslavne crkve, koji se tiču ispunjavanja prethodnih sporazuma za nas, važne zajednice srpskih opština koje ću da pokažem ovde koliko je važna i zašto je važna. Ne, ja sam čitao samo najgore delove. Da bih rekao ljudima, ljudi, ja nemam šta od vas da krijem. Nisam učestvovao ni u kakvim razgovorima i pregovorima. Ovo nam je doneto. Ovo nam je postavljeno. Ili hoćete, ili nećete. Je to ostalo tako? Znači, da li je ostalo tako da više nema? Jer Josep Borelj je izjavio da ste se složili da nisu potrebni dalji razgovori o predlogu, ali to dosta neodređeno zvuči. Naravno, zato što nije mogao da upotrebi izraz endorsed, dakle podržan, da sam podržao, ili accepted, ili approved. Ništa od toga. Znači, naravno, vrlo neodređeno. Vrlo neodređeno, jer ja sam govorio o konceptu i o okviru. Nije problem. Koncept, okvir, evo da razgovaramo o svim mojim temama. Uvijek smo spremni. I to bi zaista suštinski dovelo do normalizacije, jer ja smatram da mi treba da razgovaramo o tome u Srbiji, jer mi na to nismo spremni. Da, nama je potrebna normalizacija odnosa sa Albancima. I neće to biti lako, ali to nema veze sa ovakvim državnim pitanjima, kako su to najvišim i najtežim, kako su to želi da predstavi u Narodnom parlamentu, sa celom onom predstavom nasilja, pripremljenom unapred, sa onim besmislenim banerima, transparentima, svim drugim, sa svom ovom koreografijom od snajperskih pušaka do svega drugog za dane kasnije, do toga potpisaćeš, aha, a ne, nećeš da potpišeš. Ne, nisi sad, ali ćeš da daš Ani Brnabić da potpiše. A ne, nećeš da daš ni Ani Brnabić, ali ipak je tu neka izdaja zato što se nešto tu krije zaverenički iza stuba ili iza zida. Zato što je nama Srbima uvek lakše da poverujemo u to da je CIA izazvala zemljotres u Turskoj i naježite se kada takve budalaštine čujete. I sad vi ćete da mi kažete nemoj o tome, ja ću da vam kažem da u to veruje 25% ljudi u ovoj zemlji. Ne, ja ste nešto drugo da pitam. Samo malo. I kada vi kažete, a kako da razgovaram sa takvim ljudima? Postoji kontrapitanje, pa što ne izazvaše zemljotres u Moskvi i Peterburgu? Što baš u Diyarbakiru, kurdskom delu, kurdima naseljenim delu Turske? Pa nema baš odgovora, ali koga briga za racionalno? I onda slušam danas neke ljude po svim televizijama. Problem je što se kriju sporazumi. Ne krije se ni jedan sporazum. Hoću da ljudi u Srbiji znaju da je svaki sporazum koji smo postigli javno objavljen i da sada mogu da odu na sajt Kancelarije za Kosovo i Metohiju i da ga vide. Svaki. Svaki gde smo stavili paraf, potpis koji smo ratifikovali, koji je prihvatila naša vlada, koji je prihvatio bilo ko od nas. Nikakve tajne nema. Sicam tih priča, vi ne znate šta piše u briselskom sporazumu. Kako ne znate? Strana i po tekst. Kako ne znate? A možete da mislite šta piše u vašingtonskom sporazumu? Strašna izdaja. Jer time upravljaju reptilijanci. Sad vi mislite da sam ja poludeo. Nisam ja poludeo. Dobro, ali to su... Polako, polako. Da, ali to su stvari koje su lako proverljivo na internetu. Ja sam ih spustio za... A to šta je proverljivo, a šta nije, to je druga stvar. Dakle, jer na internetu je proverljivo i to da nosim gajbu piva Vojislavu Šešelju, ako mu nikad u životu nisam nosio gajbu piva. Zavisi na koju adresu idete na internetu, tako da to treba biti malo ozbiljniji. Znači, kad idete na prave adrese, nema prevare. Pa što onda ne idete uvek na prave adrese iz ove kuće? Naprimjer. Naprimjer? Da. Pa vi ste pričali o ovakvim teorijama i raznim teorijama zavere baš u ovoj kući i baš u ovoj kući ste pričali o svim
zavereničkim poduhvatima i onome šta se sve krije iza raznih sporazuma i tajnim razgovorima. I to ne jedan put, nego više navrata. Novinari RTS-a ili gosti u studiju? Pa malo gosti, a novinari potpomognu. Onako prave se naivni, pa im nije jasno otprilike gde se to i kako se to dešava. Ali nisam ja to govorio zbog vas. Ja sam ovo rekao zato što je to postalo opšte pravilo. I hoću vam kažem još jednu stvar. Ja sam se spremao, hoću ljudima u Srbiji koji su mi pružali podršku za jednu tešku, izuzetno tešku borbu. Nije moje da kukam. Nije moje da se bilo kome pravdam. Na svim izborima sam pobedio na kojima je bilo moguće da se pobedi, na najubedljiviji mogući način, ponosan na to, ponosan na rezultate. Ponosan na činjenicu da nisam dao na Srbiji, ponosan na činjenicu što smo izborili se za to da danas potpisujemo ugovor kojim dobijamo 610 miliona evra poklona. 610 miliona evra što nikada nismo dobili. Ukupno smo za 22 godine za infrastrukturne projekte dobili 420 miliona, mi smo danas dobili 610 miliona evra. Što nismo postali parija evropska i svetska, što nismo zemlja koja je izolovana, a istovremeno čuvamo svoje vitalne i nacionalne interese. Ja sam imao, toliko sam se trudio, siguran sam da su svi ovi ljudi mnogo pametniji od mene, što su pokazali u vreme dok su bili na vlasti. Ali sam se toliko trudio, hoću da ljude znaju. Ljudi su mogli da vide u Narodnoj skupštini da sam u stanju. 4 puta sam bio, sedeo sam između 10 i 14 sati. Svi oni koji su protiv mene nikada nisu sedeli ni polovinu vremena. Mogli da provedu ni polovinu vremena u sali koliko sam ja proveo. Zašto sam vam ovo rekao? Onda možete da mislite kada vam kažem sa kolikom posvećenošću, sa koliko rada, truda i pripreme idem u Brisel, koliko energije sam dao, koliko živaca, koliko volje, koliko snage. I onda pogledam kada negde se završi sve to, sav iscrpljen, sednem u avion, kažem sebi, ok, nismo loš posao napravili. On se vratim ovde, slušam najgore moguće izmišljotine, najgore moguće laži kako smo izdali vitalne nacionalne interese zemlje. To slušam već 11 godina. Na RTS-u? Već 11 godina. Ne, nisam govorio o RTS-u. Pa ne, rekli ste malo pre da na RTS-u ima takve stvari, ne bih rekao, ali dobro. To je kad ste me pitali. Ništa više. A za ovo govorim o Srbiji, uopšte ne pričam o vama. Niste baš vi centar sveta, ne ljutite se, iako ste mnogo važni. Ali ono što je za mene važno, to je da ljudi znaju da sam se trudio i borio za našu zemlju, za svoju Srbiju. I to ću nastaviti da radim dok mi traje mandat. Ako ljudi smatraju da ne radim dobro svoj posao, uvek sam spreman da idemo na narodnu proveru. Ako im je potrebna pomoć i u Narodnoj skupštini da dobiju dvotrećinsku većinu za izlazak na referendum, da se vidi uživam li poverenje naroda ili ne, nije problem. Ali da vidimo sad rezultate. Da vidimo šta je to što... Hajde, dajte mi, vidim da je nešto mnogo važno, ovde se šunjaju nešto. Hvala vam. Dakle... Je li nešto mnogo važno sad da... Jeste važno, ali ću govoriti nešto kasnije o tome, da. Reč je o Todosijeviću sa Kosova i Metohije, pa ćemo pričati o tome. Potvrdili su mu presudu zbog izjave o Račku. I pravit će se naivni ljudi iz Evrope i ljudi iz Sjedinjenih država i svi drugi. To vam pokazuje da tamo zbog verbalnog delikta hoće da isele sve Srbe sa Kosova i Metohije. I to pokazuje koliko je teško sa takvim ljudima i razgovarati, praviti bilo kakav dogovor. Ali to je jedna od stvari. Dakle, hajde vidimo šta su naše mogućnosti. Za ove tastatura ratnike, ove velike heroje koji bi svakoga dana da se biju protiv pola sveta jer su mnogo jaki, a neko šamar da im udari, onesvešćeni bi sedeli 3 dana, ne bi ustali. Ali šta da radite, mnogo su hrabri, mnogo su jaki. Dakle, oni bi tuđom decom da ratuju. Oni bi vašu decu, svačiju drugu decu da šalju u neke ratove, a oni kad kažu krećemo na Kosovo, onda se vrate sa administrativnog prelaza i kažu pa nisu nam dali zbog PCR-a. PCR je bio dovoljno da ih zaustavi u tom junačkom pohodu. Ljudi koji su uništili vojsku ove zemlje, od svih tih političara do svih ostalih. Moje pitanje je, i šta s tim? Krenemo u rat i šta onda? I izgubimo 10.000 ljudi, 100.000 ljudi.
I opet izgubimo rat od NATO-a. I šta onda? A ne, nećemo mi to, mi ćemo to mirnim putem. Stvarno, kako? Da ubedite Albance da budu u suštinskoj autonomiji u Srbiji. Ajde, prekinemo sebe da lažemo. To se nikada više neće dogoditi. 99,999% Albanaca, svi su za nezavisno Kosovo. I to se neće promijeniti. Dakle, ajde da pokušamo da napravimo nekakve racionalne kompromise koji se tiču normalnog života ovde u regionu. Ako možemo. I sad moje pitanje je, kad vam neko govori ono što vam je mnogo lepo i uz to vam kaže, kad se dočepamo Teslinog specijalnog oružja i kada takve ludosti slušam koje postaju mainstream u ovoj zemlji, a morate da kažete, idite ljudi, bolje da gradimo neretko ludnice nego sve druge bolnice koje gradimo kada takve stvari slušate i tu dozu neodgovornosti, i tu dozu neozbiljnosti i ti ljudi plediraju da vode ovu državu. No morate, kao i oni ljudi koji svakoga dana prete ubistvom, pošto im od svega ostalo prete ubistvom. Vidao sam da su mi večeras pretili iz tih velikih stranaka kako će nekog da ubiju. Stvarno mislite da vas se neko plaši? Ti ljudi ništa ne razumiju. Za Srbiju je važno da čuva mir, da čuva svoju decu. I za Srbiju je važno da tvrdo i čvrsto čuva svoje nacionalne interese. To je za Srbiju od presudnog značaja. Da vam se dodvoravam, da vam se ulagujem, da vam se izvinjavam za borbu ponekad do gotovo neverovatnih razmera borbu koja ako i adrenalinskog i kako god hoćete tipa danima i danima nespavanja, potpune koncentracije koja je gotovo patološka da ni jedan detalj ne izgubite iz vida na bilo koji način da biste se izborili za nacionalne interese i da biste se izborili za sveukupnu sliku. Jer vi morate da čuvate ekonomiju, a što je bolja ekonomija, to ljudi imaju više vremena da razmišljaju o glupostima i da postanu mnogo smo jaki, pa možemo sve. Kao što su znali da 2006. 7. 8. nemamo vojsku, nemamo ništa, jer su sve tenkovi istopili, sve strele, igle, šila prodali za po 154 dolara i tako dalje, pa mi sad sole pamet kako je vojska jaka, pa mi smo je napravili. Ali parama od snažne ekonomije. I u svakoj sferi društvenog života, hoću da to ljudi znaju, jer ću vam ja to pokazati i na ovoj tabli plastično sa vrlo preciznim podacima. U svakoj sferi društvenog života napravili veliki napredak. U svakoj. Od sporta, infrastrukture do osvajanja medalja. Pogledajte nam olimpijske igre, posljednja dva turnusa u odnosu na one ranije iz Londona i Pekinga. Pogledajte rezultate. Puta dva i puta tri puta više medalje. I tri puta više medalje. Pogledajte nam koliko pozorišta, koliko muzeja je izgrađeno u kulturi. Pogledajte koliko bolnica smo izgradili i napravili. Pogledajte bolnica, domova zdravlja, šta god hoćete, koliko god hoćete. Pogledajte koliko smo puteva, pruga napravili. Nikada više u srpskoj istoriji. Znate li koliko smo kilometara pruga izgradili od 2000. do 2012. novih pruga? Znate? Nisam pripremio taj podatak, ali bih hteo još nešto da znate. Da, ne, kažete. Nula kilometara. A vam to nije bilo zanimljivo tokom tih 12 godina. Nula kilometara. Znate koliko su obnovili pruge? 27,5 kilometara. Batajnica-Golubovci. A znate koliko je sad obnovljeno u posljednjih 8 godina pruge? 735 kilometara. 108 potpuno nove izgrađeno. Sad se gradi još od Niša, Dimitrovgrada, Beograd, Niš, Novi Sad, Subotica i tako dalje. U autoputevima da ne govorim. Dakle, da ne pričam o svim drugim velikim stvarima. Da ne pričam o tome i kada svemu tome govorite, vi kada vodite državu, morate da uzmete sve to u obzir. Morate da razmišljate o tome kako ćete da imate lekova. Hoćete li da imate dovoljno novca? Hoćete li da imate dovoljno šećera, soli, ulja, brašna? Hoćete li da imate dovoljno struje? Prošla je zima. Jesmo imali neke probleme. I dalje najnižu cenu električne energije u Evropi. A kako to niko nije primetio? Nijedan dan nije bio bez struje. Nijedan dan nije bio bez gasa. Imamo gasa u ovom trenutku još 521 milion kubnih metara gasa u našim skladištima u Mađarskoj i u Banatskom dvoru. 286 miliona u Banatskom dvoru, ostatak u Mađarskoj. I planiramo da dokupimo još da bismo bili sigurni za sljedeću zimu. Dakle, s ovom govorim, kada državu vodite, onda sve to morate da uzmete u obzir
I onda morate da vodite računa o svemu doma i da gledate da vam država ide napred, da država ide napred u svim segmentima. Jer to, kao super veliki smo rodoljubi, ali to malo nam ekonomija ne ide. Malo smo propali i malo smo bedni, to tako ne ide. Ili, znate, super nam je ekonomija, ali, kako vam kažem, stidimo se junaka sa Košara. Ne, ponosan sam na njih. I zato ulažemo i u filmove o tome, zato smo i u spomenike i u primanja za te ljude, zato smo napravili i bulevare, i avenije, i mostove, zato to radimo i sa jasenovačkim žrtvama, zato to radimo sa mnogim drugim veoma važnim nacionalnim stvarima od spomenika Stefanu Nemanji do hrama Svetog Save u koji smo uložili desetine i desetine, da ne kažem stotine miliona evra, i uradili taj hram. A znate, ja kad idem u Brisel, što se ne vidi, ja naravno moram da pozovem bar 10 ljudi iz različitih oblasti, uključujući i patrijarha Srpske crkve, jer je to moja obaveza da ga obavestim i pred susretu u Briselu i posle susreta u Briselu. Jutro sam ga u 6 i nešto pozvao telefonom da ga obavestim o svemu što se dogodilo, da ljudi znaju precizno. I tu nema nikakve laži, tu nema nikakvih tajni niti bilo čega drugog. Dolazimo do ključnog problema. Da ja ovo završim, pa vi onda pitajte šta god hoćete. Dolazimo do ključnog problema. Zašto je to tako u našem društvu? Pre 15 godina ključni problem u zemlji je bila nezaposlenost. I u svakom istraživanju, sećate se toga, kada pogledate, prvi problem, prioritetni problem, jeste nezaposlenost. Danas je nezaposlenost problem broj 6 ili problem broj 7 u Srbiji. Kada ljudi žive, to govori o našem velikom napretku i o svemu drugom. Dakle, kada ljudi žive mnogo bolje, oni imaju prostora da se bave svim besmislenim zavereničkim teorijama i svim mogućim stvarima. Odatle ide, šta li je to potpisano? Koje su to tajne društvene strukture? Aha, ima li Vučić rep, pripada li Lizardima ili ne? I vi mislite, vidi, šta li mu je? Pa ne, nije mi ništa. Samo pogledate, pustite to ljudima u fokus grupe, vidite da 20% ljudi veruje čvrsto u takve gluposti. I vi ne znate kako na to da odgovorite. I kada se sve to dešava, onda razumete šta je suština svega. Mora da postoji krivac. U eri društvenih mreža najlakše je pronaći krivca za sve. Kriv si Vučiću jer nisi uveo sankcije. A ne, kriv si Vučiću jer si izdao Rusiju, a nisi još uveo sankcije, ali se spremaš da ih uvedeš. I spremaš se već godinu dana da ih uvedeš. I zbog svega toga zajedno si kriv. Čak i za političare iz iste poslaničke grupe, iste političke stranke si krivi za jedno i za drugo, što je kontradikcija na dijekto, potpuno suprotno jedno drugome. Ali moraš da budeš kriv. Moraš da budeš kriv kada Zvezda izgubi u nekom evropskom takmičenju ili kad Partizan primi gol u 85. minutu. Vučiću pederu, ti si kriv. Mora da postoji krivac. On mora da bude personifikovan, jer mi nismo u stanju da prihvatimo odgovornost za sebe, nismo u stanju neretko da se suočimo sa realnim problemima i onda mora da postoji neko ko je uvek kriv za sve. Meni nije problem da završim u nekukam, nije mi problem kada sam krivac ja. Moja obaveza i ustavna, naučio sam da budem gromobran, da primam sve udarce svih mogućih. Ali je suština u tome da ovde udarce prima država Srbija, a ne ja. Zato što napadate državu Srbiju za ono što nije uradila, gledate da je otežate poziciju u svakoj mogućoj prilici. Nismo propustili ni jednu šansu da ne otežamo poziciju Srbije. Navešću vam primjer. Evo da sve glumimo, da ne želimo normalizaciju sa Prištinom, nego da hoću da kupim vreme. Neću, hoću normalizaciju. Ne stidim se toga. Ali evo, hoću da kupim vreme, hoću da ih lažem i varam. Sve na zapadu. Što me ne pustite da to radim? Što morate da budete denuncijanti? Što morate da budete neko ko će da prijavljuje da to radim? Što to radite? Jer ne radite to protiv mene, to radite protiv države Srbije. Što to u svakom trenutku i na svaki mogući način radite? Pa nije slučajno nemačka komanda tamo 43. godine ili 4. izdala saopštenje da više niko ne donosi anonimne prijave protiv svojih komšija zato što imaju dovoljno profesionalnih denuncijanata. Zašto to radimo? Odakle nam ta potreba da uvek idemo protiv svoje države? A to radimo stalno. E, to vam je bilo, kao i juče,
Hoću građane da podsjetim. Pogledajte, ljudi, kakav je ovo užasan plan. A niko se nije setio, obratite pažnju. Ni na ovoj televiziji, ni na jednoj drugoj da kaže, pa čekajte, ljudi, po ovo nam je sve Vučić pročitao. I ništa nam nije sakrio. Kako se toga ne setiste? Pa do sada nismo imali plan crno na belo. Znači, sad ga imamo... Kako se niste setili kad ste videli šta sam ja govorio u Skupštini i citirao? Niste mogli da uporedite. Teško vam bilo. Naporan posao. Nije to pitanje. Suština je u tome da je trebalo da se kaže pogledajte bednog izdajnika šta je prihvatio. A gde piše da je prihvatio? A to je ono, nije potpisao, ali sutra će. Ne, ne, spremio se za mart. Ako ne u martu, bit će u aprilu. Ako ne u aprilu, e, onda je to svetska zavera. Onda će biti u junu, ali to od aprila do juna. Ej, znate, to su te svetske igre. Dobro, možemo sad par pitanja o ovome? Možemo, koliko hoćete. Ajmo da, najpre, rekli ste da ovaj sporazum ne trpi promene ili trpi promene. Pošto ste iz početka rekli da su vam to dali... To nije za pregovaranje. Prvo su rekli da mi damo naše mišljenje. Mi im dali naše mišljenje, nisu promenili. Znači, nije za pregovaranje. Pitanje je prosto, ima tu stvari koje prosto ne prijaju nikako kada se čuje. Jedna od stvari ste rekli, nema prijema, to jest nema... Ne prija mi ništa tamo što sam čuo. I šta sad? Rekli ste da nećemo pristati nikada na prijem Kosova u Ujedinjene nacije. Ovde se kaže striktno, Srbija se neće protiviti članstvu Kosova u bilo kojoj međunarodnoj organizaciji. To podrazumeva Ujedinjene nacije. Podrazumeva. Što znači da bi prihvatanje ovakvog sporazuma... I zato to nisam potpisao. Dobro, znači prihvatanje ovakvog oblika sporazuma bi... Bi to značilo, kao što vidite, ništa ne krenem, sve vam kažem. Ja sam o tome već govorio i sve sam to citirao. Kako mislite, dakle, mene čudi kako se svi pravite naivni. Dakle, kao probudili ste se juče, pa ne znate da Francuzi i Nemci i Amerikanci se zalažu za nezavisno Kosovo. Pa ne, sad će da nam donesu plan u kojem će da kažu to je srce Srbije, i napravit ćemo suštinsku autonomiju. Naravno da to niko ne očekuje. Kako ne očekuje? Pa ne očekuje niko da će oni da promene svoje mišljenje na takav način, zaista. Ali ajmo da se vratimo sad na ovo što ovde imamo. Znači, kakav je manevarski prostor Srbije da ovaj dokument koji smo sad videli, do sad ste o njemu pričali, niste ga pokazali. Sad kad ga vidimo, znači, možemo o njemu da pričamo otvoreno. Kakve su šanse da se tu nešto promeni ili to ostaje? Šta je onda rešenje? Ništa, da sve vreme radimo ovo što sam vam rekao. Da pričamo o tome, ajde da pravimo implementacioni plan u tu mapu puta o kojoj pričaju, oko koje je postojao neki nacrt, ali niko nije dogovorio, o tome se razgovara. Mapa puta za gde? Mapa puta da se ovaj sporazum... Molim vas samo da završim. Ne, samo pitam, mapa puta za šta? Mapa puta da dogovorimo šta je to što implementiramo. Dakle, neću da implementiram Ujedinjene nacije i članstvo u Ujedinjenim nacijama. Niti bilo šta slično. To sam već 50 puta ponovio. Nemo me gledate kao da ste začuđeni otprilike s Marsa pali, jer ste to čuli u Skupštini i večeras već 4 puta. Dakle, mi pravimo implementacioni plan. Zbog toga će dolaziti Lajčak i ovde i u Prištinu. Kada dođe i kod nas i kod njih. I mi i oni ćemo nešto da predložimo. I ja vam kažem, o svemu drugom sam spreman da razgovaram i pregovaram. Kao implementacionom planu. A ovo neću da potpišem. Kao što sam vam već rekao, lagali su opet po milioniti put. I sve sam to rekao. I to vam je čak i Kurti rekao. Ali ni to nije bilo dovoljno. Jer u toj priči krivac više nije važno koje kakve ideologije. I vi građanisti, koji nikad niste bili nacionalisti, iznenada ste postali strašni nacionalisti zato što je to jedini ugao u kojem Vučić može da bude krivac. I to tako izgleda u svim našim medijima, to tako izgleda u našoj političkoj javnosti. Sve trebam dozvolim da mi sole pamet i da mi predavanje drže oni koji nikada nisu štitili Srbiju i kojima je Srbija poslednja rupa nasvirali, meni koji se za nju borim svim srcem, dušom i na svaki mogući način. Dakle, da se vratimo. Radim na tome, ali me vi sad terate opet na ono od malopre. Po svaku cenu da odam sve to što mi radimo, da bi svi oni koji su protiv nas mogli da smisle što je moguće bolji plan protiv nas. Zašto? Pa zato što mi nemamo poverenja, jer moramo da imamo krivca, a ne zaslužnog za nešto. Super, evo da vam objasnim. Radit ćemo na implementacionom planu kako da uredimo regionalno predstavljanje. Veoma važna tema. Kako da uredimo carinske pečate po sporazumu iz 2011. godine Borka Stefanovića. Radit ćemo na tome kako da uredimo
slobodu i protok roba, kapitala i usluga. Radit ćemo na tome kakva su prava od eksteritorijalnosti do posebne zaštite za Srpsku crkvu. To radit ćemo. Implementacija. Da vidimo kako će se onda dogoditi sa ovim predlogom, predlogom Evropske unije? Ništa. Oni će da ga drže kao okvir svoj. To je de facto postao, de facto, ne de jure, ali de facto odlukom od 13. decembra je postao, kako se to zove, okvir za pregovarački proces. I to je znači nepromenljivo i Srbija u nekom trenutku mora da se opredeli prema tome. Meni rečeno i juče, non-negotiable point. Dobro, ali sad vi kažete da sam zbunjen. Zaista sam zbunjen ako je ovo non-negotiable. Ma niste vi uopšte. Ne, ali pitanje, ako ne može da se, ako ne može da se menja, a postoje stvari koje mi zahtevamo da se promene, šta je rešenje? Prosto to pitam. Rešenje u implementaciji. Šta će, kako da se implementira? Čega? Znači, ako je ovo sporazum koji treba da se implementira u celini, znači, da li možemo da implementiramo samo neke njegove delove? Ja vam peti put ponavljam. Ja neću da učestvujem u implementaciji određenih stvari. Je li moguće to? Kako nije moguće? Pitam, da li je prosto, da li je prihvatljivo da se... A da vam ponovim deseti put večeras. Da. To sam saopštio, nije mi problem. Pošto vidim da ste mnogo zabrinuti za Kosovo i da se sekirate strašno, to je opšte poznato. Rekao sam to u lice i Makronu i Šolcu. Mislim i gospođi Meloni, svima. Lečaku, Borelju, svima. 10 puta. Potrebno je 11. put. U Skupštini sam rekao 50 puta. Što se mene tiče, da vam bude jasno. Dok sam predsednik Republike, neću potpisati i prihvatiti ni formalno, ni neformalno priznanje Kosova. Ni ulazak Kosova u Ujedinjene nacije. A posle mene, gledajte šta ćete i kako ćete. Samo ću i tada gledam kako ćete da se čudite. Navodno. I kako ne razumete šta se to sve zbiva, iako sve odlično razumete. Ne, priznanje je apsolutno, to su više puta svi ponovili da se to u sporazumu ne traži. Pa ponovio sam vam za Ujedinjene nacije 50 puta u Skupštini. Bukvalno 50. Ponovio sam vam večera sve već 10 puta. Hoćete 11? Ne mora, ali samo... Ne mora. Pitanje... Ali ipak ne bi bilo loše. Ne, pitanje... Pošto vidim da još vam nije jasno. Ne, ne, nije mi jasno što šta tu. Znači, pre svega, pominju se rokovi. 18. mart kao neki prvi rok, 24. mart kao drugi rok. Šta se dešava u tim rokovima? Ja sam pomenuo te rokove. Da, vi ste pomenuli, zato kažem. Šta se dešava u tim rokovima? Pa ništa, Borelj ide u Severnu Makedoniju. Pa kaže da dođemo tamo. Dobro. Pa šta? Kakav je to rok? Vide čovjek na put tamo, pa mi da se nađemo s njim tamo dok je na putu. Da, ali ste rekli da Evropska unija očekuje do 24. marta... Zato što imaju sednicu Evropskog saveta. Dobro. I šta treba da se dogodi do tada? Pa da kažu šta mi radimo, eto tako. I ako ne radimo dovoljno, neće da nam otvore neke klastere, a ako radimo dovoljno, otvorit će nam neke klastere. Dobro, a šta je sa ovim što ste spominjali? Znači da postoji opasnost od sankcija, od... A sad ne postoji opasnost od sankcija, pošto razgovaramo. To znači da razgovor... Bar neko vreme ne postoji, sasvim sigurno. Dok razgovor traje, neće biti tih pritisaka i neće biti toga... Pritisaka će biti, naravno. Da li to znači da ti razgovori mogu u nedogled da traju ili da će u nekom trenutku ponovo da dođe... Pa niko neće da pusti da razgovore traju u nedogled, ali do sad su trajali u nedogled. I šta kad se ponovo dođe do ovog sporazuma? Još od Berlinskog kongresa i Prizrenske lige. Dobro, šta se dešava kad se ponovo dođe do ovog sporazuma? Ili mislite da ima šanse da se promeni ipak? Ne razumem šta me pitate. Pošto kažete da je nepromenljiv, da li ipak ima šanse? Ja stvarno pokušam da vidim šta je na kraju tog pregovaračkog procesa koji smo sad ponovo pokrenuli. Srbija potpisala to? Ne, nije potpisala. Šta onda hoćete? Samo pitam šta je... Već ste me pitali, već vam treći put objašnjam o čemu sam sve spreman i kako sam sve spreman da razgovaram. Ne znam šta još da vam kažem. Recimo, šta je sa zajednicom srpskih opština? Budući da je to jedna od stvari koju ste spomenuli juče i rekli ste da nema razgovora o drugim stvarima dok se ta stvar ne ispuni, što jeste potpisano pre koliko je 10 godina? Da. O tome sam govorio već bezbroj puta i donao sam i večeras da pokažem ljudima. Dakle, imamo 4 sporazuma o zajednici srpskih opština. Jedan je osnovni sporazum iz aprila 2013. godine. Drugi je delokrug i mandat upravljačkog tima. Treći je plan implementacije sporazuma. I četvrti je prvi sporazum o principima. Ono što je za nas važno, dakle, osim nadležnosti, a to su jačanje lokalne demokratije, izvršavanje nadzora nad razvojem lokalne ekonomije, obrazovanja,
primarne, sekundarne, zdravstvene i socijalne zaštite, urbanog i ruralnog planiranja, životnih uslova za povratnike na Kosovo, zatim za istraživačka i razvojne aktivnosti, veoma važne stvari, dakle, ali takođe može da promoviše i da predstavlja i da se zalaže za zajedničke interese članica zajednice srpskih opština i predstavlja ih i ispred centralnih vlasti u Prištini. Dakle, da čini da obavlja javne usluge, pre svega se misli na brojne komunalne delatnosti, da sprovodi monitoring nad provođenjem svojih ciljeva, pravljenje drugih asocijacija i saradnje sa drugim organizacijama i udruženjima, dakle, i dalje dodatne nadležnosti. Takođe, sastoje se od skupštine, predsednika, saveta, odbora i administracije. Dakle, ima svoje telo. Pri svemu tome, bave se i imaju pravo da poseduju svoju pokretnu i nepokretnu imovinu, da imaju svoje kompanije koje sprovode važne komunalne usluge, dakle, da zaključuju ugovore, imaju svoj budžet koji će, imaće svoje oficijalne simbole, svoj grb, svoju zastavu zajednica srpskih opština i tako dalje. Odluke se donose dvotrećinskom većinom. Dakle, potrebno vam je 7 od 10. E sad, u okviru principa, u tački 16, u okviru plana implementacije, izvinite, tačka 16, ako se ne varam, govori nešto što je za nas od presudnog značaja, što ljudi treba da znaju koliko je bitno. A reč je o tome... Samo recite, to je plan implementacije koji je sastavni deo ovog predloga. Ovo su principi. Pošto ste rekli 16. tačka plana na implementaciju, o kom planu implementacije? 16. tačka principa. Aha, principa. Iz 2015. godine potpisao Isa Mustafa i ja. Kaže se prilika, mislim da sam ja. Dakle, asocijacija zajednica se finansira preko 16 pod D, priloga bespovratnih zajmova, donacija kao i putem finansijske podrške drugih asocijacija i organizacija domaćih i međunarodnih, kao i iz Republike Srbije u realizaciji svojih ciljeva. Zašto je to važno? Zamislite da imate neko kao danas koji će kaže, ajde ukinemo platni promet sa Srbijom. A kako ćemo da isplatimo plate? Kako ćemo da isplatimo penzije na Kosovu danas, sutra? Kako ćemo da isplatimo ljude, lekare, medicinske sestre? A ovako, oni nama kažu, ej, vi imate pravo za vijek i vjekova da uplaćujete novac u zajednicu srpskih opština. Ona će da prebacuje novac lekarima i svima drugima i niko nikada to ne može da vam ukloni na bilo koji način. Dakle, vodili smo računa o tome. Vi sad kažete, pa to je u nezavisnom Kosovu. Pa nigde nije predviđeno Briselskim sporazumom nezavisno Kosovo. Ama baš nigde. Izmislili ste opet. A zajednica srpskih opština je veoma, veoma važna. Nije predviđeno ni po ovom predlogu takođe, nije predviđeno nezavisno Kosovo. Pa, ne piše. Evo. Da, ne piše. Ne piše. Dakle, ajmo mali... da se držimo onoga što piše i onoga što ne piše. Znate, ja neću ljudima da predstavljam lepu sliku o nečemu. Ne piše, ali suštinski da. Ajmo samo tačnu sliku. Znači, ako ne piše, ne piše. Okej. Ali ajmo... da pitamo gde se na mapi puta... Kako to ne piše, pa ste ovde puštali i pričali da je reč o de facto priznanju. Kad sam ja ovde, onda ne piše, a kad ja nisam ovde, onda je de facto priznanje. Ne, to je neimenovani... Evo, ja sam saglasan sa vama da je de facto priznanje. Neimenovani izvor je rekao de facto... Kakav neimenovani izvor? Lajčak ih okupio, pa im to rekao. E, pa pošto si to rekao, evo, ja vam kažem, upravo je. E, zato nisam potpisao. Dobro, gde se na mapi puta nalazi zajednica srpskih opština? Nigde se ne nalazi jer je Kurti nije prihvatio. A ona mora da bude na mestu broj 1. To vas pitam, znači šta se, kako sad ide ta implementacija o kojoj govorimo? Znači, može li se krenuti ako na prvom stepeniku se spotaknete? Znači, može li uopšte da se ide tim putem onda? Ne znam kojim putem da idete ako niste prvu stepenicu preskočili. Zato pitam, hoće li, znači šta je... Ja možda mogu da skočim ako do druge stepenice, ali mnogo teško da skočim na osmu i devetu bez prve. Dobro, da li hoćete da skačete na druge stepenike bez prvog? Ne mogu, mator sam za skakanje. Dakle, sad da znamo šta se onda događa. Ako oni kažu nećemo ZSO dok se ne prihvati sve, šta mi radimo u tom slučaju? Ništa. Formirat će ZSO. Znači, čekamo da se ZSO formira, pa onda nastavljamo dalje razgovore. Znači, neće biti ništa pre toga. Da li ovaj predlog oživljava... Ne zaboravite, za ZSO nam je važno ne samo za sever. Pošto ljudi treba znaju reći o 10 opština, dakle.
Leposavić, Zubin Potok, Kosovska Mitrovica, Zvečan. Ali reč je o 6 opština na jugu, od Štrpca do Gračanice, preko gotovo čitavog Kosovskog Pomoravlja, dakle, od Raneluga, Klokota, Parteša i Novog Brda, dakle, samo da ljudi to znaju. Da li ovaj predlog oživljava briselski sporazum ili ga redefiniše? Ovakav kakav je, kako ste rekli, ne promenio? Ne zanimaju me sporazum, interesuje me suština. Dobro, evo suština. Da li on suštinski podržava briselski sporazum ili traži da se promeni? Zavisi od toga koliki će pritisak biti na one koji ne žele da ispune svoje obaveze iz briselskog sporazuma. Ali suština u onome što donosi zajednica srpskih opština, ne u tome što piše na papiru. Pa dobro, vi očekujete... Ne još. Znači, evo, ponovo ću da pitam treći, četvrti, peti put, jel očekujete da Kurti prihvati da kaže u redu formiramo zajednicu srpskih opština? To uzgred pitate večeras prvi put, ali odgovorit ću vam prvi put na to pitanje večeras, a ne treći i četvrti put. Pitali ste druge stvari po nekoliko puta. A što se ovoga tiče, ne očekujem. Jeste rekli u Briselu takođe da nećete ni vi implementirati... 55 puta do 60 puta juče. Ste rekli u Briselu? Juče. Juče, da. Samo juče. I kako je to prihvaćeno? Lepo. Šta to znači lepo? Prihvatili su, rekli su, pravu ste ili su rekli... Čuli su me šta sam rekao. Pošto je to potpuno logično, znate, to je suština onoga što nedostaje iz 2013. godine. Ni manje, ni više od toga. Kako izgledaju ti razgovori u Briselu? Milina jedna. Šta vas zanima oko toga? Pa možda malo manje cinizma. Nije bilo cinizma uopšte. Stvarno da čujemo kako izgledaju. Šta da vam kažem? Ništa lepo, ništa fino. Ne znam šta bih vam rekao. Kada sednete svi zajedno za sto i kada razgovarate, znači, ajde, možemo da krenemo od najjednostavnijih stvari. Pretpostavljam se priča na engleskom jeziku. Jeste, meni ponekad izleti na srpskom nešto. Što poneko za stolom razume, pretpostavljam. Razume i govori Kurti odlično srpski. Bio ovde u zatvoru dok ga Koštunica i ovi nisu pustili iz zatvora. Miloš Jovanović, Boško Obradović i ostali. A za njih ima potpis. Oni moj potpis još ne nađoše. A ovde vidite ga potpis. Olejte. Pokaži si ne taj potpis. Nemoj da bude ko sve drugo na RTS-u da se ne vidi što treba da se vidi. E, vidite, tako izgleda kad neko nešto potpiše. Ja to nisam potpisao. Dobro, ali kako izgledaju znači, razgovori u Briselu? Oni kažu svoje, mi kažemo svoje. Ništa se ne slažemo. I u kom trenutku, znači, u kom trenutku očekujete onda da dođe do nekakvog dogovaranja? Kako to teče? Ja mislim da suštinski i strateški mi moramo da donesemo odluku. Prvo, mi moramo sa sobom da govorim nešto na ozbiljan način. Izvinite ako sam bio ciničan u bilo kojem momentu. Mi moramo da razmišljamo o sebi i o svojoj budućnosti, da sami donesemo odluke, da budemo ozbiljni u tim razgovorima, što se nas tiče i mi jesmo ozbiljni. Plašim se da druga strana nije ozbiljna i da se oni bave svojim dnevno-političkim stvarima i nijednu težu stvar neću da kažem. I zato sam uveren da on još dugo vremena neće formirati. Ali kad direktno kažete za SO... Ako samo mogu da, molim vas, gotovo sam uveren da neće u skorijem periodu formirati zajednicu srpskih opština, ali mogu da završim. Dakle, da li će to biti mesec, dva, tri ili šest, vidjet ćemo, ali će jednog dana neko morati da formira zajednicu srpskih opština. Kada jedan put budu formirali zajednicu srpskih opština, onda ostaje na nama da sednemo i da razgovaramo o svim ovim temama o kojima sam govorio. Od regionalnog predstavljanja do svih drugih nelakih i teških tema za nas. Samo sam hteo to da pitam. Kad vi kažete zajednica srpskih opština i Borelj se složi sa tim, šta kaže Kurti kad sedite zajedno za stolom? Pa Kurti kaže da ne može onda prihvati obaveze koje su neki pre njega preuzeli, da je to bila kriminalna vlada, da je on oslobodilac, pobedio na izborima. Znao sam i tačan datum, pošto sam to slušao jedno 500 puta, ali sam izgleda ostario, pa zaboravljam. Ili selektivno pamtite? Da. Ili selektivno pamtim, moguće. Ili mu neko kaže, pa ne, ovo mora prvo da se uradi? Stoji, sad mu svi kažu. Pošto i to je Escobar danas izjavio. Znači, svi mu kažu. I? Pa on kaže, kako ja sam običao narodu, da to neću da ispunim. I tako da smo opet u pat poziciji.
Što znači da se nigde ništa ne pomera. A rekli ste da određene stvari, pre svega određene stvari, moraju da se urade zbog Srba koji žive na Kosovu i Metohiji. Znači, nešto mora da se pomeri. Ne može da stoji ovako kako stoji. Baš tako, da bi Srbi kako onda iste pad pozicije do... Da bi Srbi mogli da se vrate u institucije, da ne bismo imali institucije. Evo, recimo, imam jedno vrlo praktično pitanje. Da li mi ne postavite pitanje, a onda mi ne dozvolite ni pola rečenice. Pa ne, da pomognem samo da dodam, zato što imam praktično pitanje. Da li je bilo reči za tim stolom vanrednim lokalnim izborima u četiri opštine na severu Kosova i Metohije? Oni su za malo više od mjesec dana. Nije. I šta to znači? Ništa. Priština da sprovedete izbore u ovoj situaciji u kojoj je otvoreno pitanje pregovora i svega i pokušaja da se dođe do nekog dogovora i do neke stabilnosti. Ne znam. Hvala na pomoći. Da, dobro. Pomenuli ste da postoje te pretnje da bi moglo da dođe do ozbiljne izolacije Srbije. Postojale su. Postojale su. Znači, ne postoje više. O tome danas više niko ne priča. Znači, ne priča niko o tome, budući da je bilo je onih koji su verovali da su to preterane izjave, odnosno da neće Zapad posle ovolikih ulaganja. Srbija je imala najveća strana ulaganja prošle godine u regionu. To je apsolutno najgluplji... Pa dobro, evo recite zašto. To je apsolutno najgluplji i najneodgovorniji pristup. Ja sam razgovarao sa Vinčencom Paljom. Hoću ljudima u Srbiji da ispričam nešto. Ako mi dopustite, ako mogu dva minuta da govorim. On je iz organizacije Sveti Egidio i on je pomagao tokom sukoba, prvo neformalnog, zatim i suštinskog i formalnog sa Albancima na Kosovu, pokušavajući da se stvari reše mirnim putem. I on je vrlo inteligentan i obrazovan čovjek. Razgovarao prethodno i sa predsjednikom Nikolićem. Ali znam da je razgovarao sa predsjednikom Miloševićem mnogo puta. I smatram Miloševića i danas svojim prijateljem i vidim da ga je veoma cenio i lepo o njemu govorio. Oni su pri Vatikanu, a nisu Vatikan. Jedna veoma moćna organizacija i on je pomagao Miloševiću da stupi u kontakt sa Ibrahimom Rugovom. Ja se sećam i tada kao mlad čovjek, kao da je to vrednost po sebi koji je malo toga razumeo, mislio da sve na svetu zna i svu pamet sveta posisao. Nisam razumeo zašto to Milošević radi. Iako je to bilo najpametnije moguće. Pokušavao bih uvede u sistem da se priča o školama, o učešću u institucijama i o svemu drugom. Međutim, onda su Amerikanci doneli drugačiju odluku. I Madeleine Albright je tada posetila, sada mi o tome govori Vinčenca Palje, pre mjesec dana kada je bio kod mene, posjetila ga je Madeleine Albright i rekla, pa može li Rugova, kada se već sve zahuktalo i počeli prvi tranšeji rovovi da se prave po Kosovu i tako dalje. Došla u Vatikan i pitala gospodina Palju, može li Rugova da iznese sav taj teret sa Miloševićem? On je rekao, pa da, ko će drugi? Onda on je rekla, pa ne, naći ćemo neke mlađe, potrebno nam je sad nešto sasvim drugo u borbi i u sukobu sa Miloševićem. I oni su tada donali odluku da dovedu takozvane mlade lavove od Tačija do mnogih drugih. Tada su izveli celu predstavu u Rambujevu koje nije bilo nikakve šanse da se prihvati nekakav plan. I kada sve to imate u vidu, a moje iskustvo je danas ogromno, u svim ovim razgovorima i pregovorima sam učestvovao više nego svi drugi zajedno od 97. i 8. do danas. Nego svi drugi zajedno. Te smatram da i to moje znanje i iskustvo je negde resurs ove zemlje, bar što se razgovora po tim pitanjima tiče. Znam u svakom od ovih sporazuma sve ono što niko racionalno i normalno niti bi znao, niti je normalno da zna. E sad, zašto sam pomenuo sve ovo? Zašto sam u to vreme slušao priče i svi smo govorili, ej, nas da bombarduju u 20. veku, na kraju 20. veka, neće nikada, to je prazna puška, mora da se odbije. Na kraju su nas bombardovali. Na kraju smatram da je trebalo da prekinemo to posle 7 ili 10 dana. Imali bismo mnogo manje mrtvih, imali bismo mnogo više sačuvane infrastrukture sa rezultatom koji bi bio manje više isti. Mi smo čekali Bog zna šta i na kraju nismo dočekali ništa. Sada, kada vi u jeku, to je ono što ljudi moraju da razumeju, ukrajinsko-ruskog sukoba, koji besni i uskoro slede ofanzive jednih i drugih, jer se nešto svima žuri. Vidim da se nešto dešava,
svima se žuri, niko više ne može sa lakoćom da trpi ovaj rat iscrpljivanja, pa će jedni i drugi da krenu u sveopštu ofanzivu. Dakle, u takvim uslovima svima se žuri da naprave rezultate, ovdje više vas ne pitaju ništa. Oni su meni rekli, mi imamo rat u Evropi, mi smo deo toga, iako javno govorimo da nismo. Mi moramo da uradimo to i to. U tim uslovima ti mi kažemo, izgubit ćete sve to ako se ne budete ponašali. Ja vas sad pitam, ponosan na to što je naš tim uradio, što smo uradili. Sačuvali smo Srbiju od sukoba, sačuvali Srbiju od ratova. Ne ponašamo se neodgovorno. Istovremeno, čuvamo naše strateški, vitalne, nacionalne i državne interese. Jesmo li se do sada kroz iglene uši provukli? Jesmo. Hoćemo li moći dalje? Ne znam. Samo nemojte da podcenjujete. Kad kažete, pa imaju svoje interese, kako slušam gluposti o tome zbog niskih cena energenata, pa oni se povukli sa tržišta koje je, koliko, 20 puta veće od srpskog, kao što je rusko. I mnogo veće, pošto tu dolaze zajednice zemlje bivšeg Sovjetskog saveza, tako da je i 30 puta više nego što je naše tržište. Povukli se u 7 dana. U 7 dana sve svoje najveće kompanije sklonili. Osiguravajuće društva, banke, sve. Odustali od energenata. BASF, mi kažemo naredko BASF, najveći hemijski gigant u Evropi, u svetu, kod Mannheima, bio sam tamo, otpušta 2600 ljudi zbog visoke cene i đubriva, čija je osnovna sirovina gas, i zbog visoke cene gasa. Dakle, i sve su to u stanju da urade zato što ljudi su u ratu, a neće nama da urade, pošto smo mi mnogo važni. E, vi se kockajte sa tim. Dobro, ali rekli ste da je to sad sklonjeno. Neka narod bira one koji će da budu kockari. Ja nisam kockar. Ja se sekiram za svaki dinar koji treba da uložimo negde. Za svaku platu i za svaku penziju u Srbiji. Za svakog čoveka u ovoj zemlji. Kao i za svako dete naše na Kosovu i Metohiji. Da bih ja mogao da govorim, možda blefiraju, a možda ne blefiraju. Ja da se bavim time da li blefiraju ili ne i da mi govorite vi kada su oni to već uradili, da to nisu uradili pre nekoliko meseci, pa da nemam taj pokazatelj, pa onda da kažem ok. A pogledajte šta dovodimo u pitanje. Hoću da ljudi vide, hoću da ljudi znaju. Hoćete mi dozvoliti, potrebno mi je 3 minuta da pokažem samo nešto oko plata. Naravno, izvolite. Baš vam hvala, mnogo ste ljubazni. Ovo je moja tabla, Kinezi su mi je kupili. Veoma je skupa, ne preporučujem zbog cene, inače izvanredna, meni služi mnogo. Srbija. BiH, recimo. Severna Makedonija. Crna Gora. E da vidite. 2012. kod nas, čak i 2014. zbog mera fiskalne konsolidacije. Srbija u tom trenutku ima, da ljudi vide, 329 evra do 366. Bosna i Hercegovina, 378 evra. Severna Makedonija, nešto manje, 305 evra. Crna Gora, 495 evra. Pogledajte razliku. Hrvatska u tom trenutku ima, kao članica Evropske unije, 748 evra. Srbija danas, decembar 2022. Ovo možda i nije sve isti kvartal, ali su vrlo približne brojke. Sad vam dajem precizne brojke za decembar 2022. pri čemu su plate kod nas danas mnogo veće. Zato što je nama od januara došlo 14,2 povećanje minimalca, 12,5 povećanje u javnom sektoru, plus 25% povećanje za naše vojnike. Srbija, decembar, 718 evra prosečna plata. Bosna i Hercegovina, 608 evra prosečna plata. Severna Makedonija, 558 evra prosečna plata. Crna Gora, 726 evra. Pri čemu, znači, mi sad postajemo prvi put prvi, iako smo delili treće i četvrto mesto, upravo zbog ovih povećanja o kojima govorim. Za 8 godina sa podele trećeg i četvrtog mesta u regionu, mi dolazimo na prvo mesto sa najnižom stopom javnog duga i sa onim što je veoma važno,
ubedljivo najnižom stopom nezaposlenosti. Posle nas najnižu stopu nezaposlenosti ima Albanija. To se gradi veoma ozbiljnom ekonomskom politikom, to se gradi ozbiljnom i promišljenom spoljnom politikom, nivoom investicije i svim ostalim. To ne pada sa neba. To jednostavno ne pada sa neba. I to su stvari koje mi imamo da čuvamo. Imamo da čuvamo, mi očekujemo da u martu prosečna plata bude preko 750 evra, do kraja godine 820. I ono što ljude zanima, to je da do kraja 2025. bude 1000 evra prosečna plata u Srbiji. Uz nisku inflaciju, samo da vas pitam, budući da je to... Uz inflaciju koja neće biti uvezena. Danas inflacija je bila zaustavljena sa 15,6 na 15,8. Zato što za tri godine to je skoro 40% u odnosu na ovo sada. Znači, dakle, to je poprilično ozbiljno obećanje koje dajete. Već sam dao 2020, pa mi niko nije verovao. A sad svi vide da je istina. Pa niko mi nije verovao da će da dođe do 500 evra. Kad je bilo 329, do 500 evra vam je... Koliko? 50%. 50% rast. Ovde sad imate, pogledajte koliki je rast sa 329 na 718 evra, u stvari je već 750. Samo ćemo tu potvrdu čekati 1. maja, dakle 30. aprila, kada to dođe. Penzije će morati brže da rastu i da sve tako ide. Dakle, zašto ovo govorim? Ne govorim ja ovo zato što je ovo izborni marketing. Znaju ljudi da ovako. Imamo ovde i problem. Prosečna plata na Vračaru vam je 1250 evra. A prosečna plata u Nišu je 670 evra. A prosečna plata u Leskovcu vam je 566 evra. Ako sam pogrešio za 3-4 evra, ljudi će mi oprostiti. Ove dve cifre su sigurne. Mislim, 1253 Vračar. Dakle, pogledajte ljudi. E, ovo je naš problem. Na ovome moramo da radimo. Zato moramo da razvijemo jug Srbije. I zato sam danas i sa Varheljem razgovarao o tome kako posebno da targetiramo jug Srbije, naših pet okruga dole i tako dalje. Kada ovo sve imate u vidu, hoću da ljude znaju da to nije jedna stvar, da je to 1000 stvari koje morate da ukomponujete, da uradite, da čuvate mir, stabilnost, da privlačite investicije da biste mogli ovako nešto da napravite. Nismo se mi borili sve ovo vreme, menjali Srbiju, napravili Srbiju da danas nama nije tema u ovoj emisiji Beograd-Niš, brza pruga. Mi 128 godina imamo voz od Niša do Beograda, išao je 7 sati 58 minuta kad ga je kralj Milan inaugurisao, sad ide 6 sati. Niko ništa nije uradio. Sad će da ide sati 35, sati 40 minuta. To su velike stvari. To su ogromne stvari. I ako vi ovo vidite kako ide, dakle, BiH je bila ispred nas 15-16%. Sad mi imamo za 15-16% veće plate. Dakle, samo hoću da vam kažem kako su to dramatične promjene koje su se desile 8 godina. I mi to inače moramo da razumemo zašto. Zato što nije sve isto kao što je bilo pre 10 i 15 godina. I moramo da razumemo šta se dešava u svetu, šta se zbiva u svetu. I kad slušam priče o tome, a ne, uvešće Vučić sankcije. Kad? Pa 3. aprila, čim se završe izbori. A 4. aprila oni se svi nađu pa kažu pa mi smo za uvođenje sankcija, sad Vučić neće da uvede sankcije. Pa čekaj, tetke da odnesem lek, jesi muzičar ili nisi, šta hoćete u stvari, da uvedem ili da ne uvedem? A onda mi objašnjavaju da su oni veliki rusofili, a Putin je glup pošto je meni dao orden Svetog Aleksandra Nevskog i to jedinom Srbinu koji je taj orden dao posle Nikole Pašića, posle 104 godine. Dakle, ali nije baš, izdao sam ja njega, ali nije on to baš mogao da vidi, ali će oni da mu objasne. I svih ovih, čekaj, ljudi, malo, ali neće meni da određuje niko ni sa Zapada, ni iz Rusije, niti bilo odakle kako da se ponašam. Hoću ljudima da kažem, jedino čime se rukovodim, to su interesi Srbije i našeg naroda. Kad kažem interesi Srbije, mislim svi građana Srbije, i Srba, i Mađara, i Bošnjaka, i Roma, i Slovaka, i Rumuna, i svih ostalih. Kad ste se već dotakli toga, je li rekli ste da više nema pritisaka oko toga uvođenja sankcije Srbije? Nema ih trenutnih. Nema ih trenutno, da. Ali da li je bilo razgovora o usklađivanju spoljne politike Srbije sa politikom Evropske unije, da ja to malo umotanije kažem, ovo što ste vi malo... Nema tu mnogo razgovora. Oni meni kažu, ja njima kažem, razumeo sam vas. Oni vam kažu šta? Da morate da uskladite, da moramo da uskladimo politiku. Da. Vi kažete da sam razumeo, da. I oni kažu Vučić je razumeo, uskladit će politiku, ili šta? Ne. Nego? Oni kažu dobro. I onda mi opet to zamere i onda napišu u svim izveštajima Vučić nas ne sluša i to je to.
i ništa se ne dogodi. Pa dogodi se, imamo štete od toga. Imamo mnogo štete od toga. Pa evo da vam navedem primjer kako to izgleda. Mi smo izašli na tržište euroobveznica. Platili smo bar 0,5% veće kamatne stope, jer su naši fundamentals, naša suština naše ekonomije je odlična, naših javnih finansija. Mi smo prošli bolje nego Rumunija, što je gotovo neverovatno, koja je članica NATO uvela sankcije, članica Evropske unije. Ali mi bismo prošli još mnogo, mnogo bolje. Mi smo imali ponudu od 11 milijardi, a tražili smo milijardu do milijardu i po. Dakle, Srbija ima odlične javne finansije. Svi finansijski investitori hoće u Srbiju da ulažu. Ali je bio problem što nismo uveli sankcije Rusiji. I zbog toga plaćamo cenu 0,5 na te ogromne sume novca. To je direktan finansijski gubitak. Koliko bi ovi rezultati bili bolji da nema tog gubitka? Nešto bi bili bolji. Koliko? Nisam u stanju to. Nije to lako proceniti. Ja nisam... 5%? Ja ne mogu to da vam kažem na takav način. Znate, ali mora da postoji još nešto. Ja se sećam 2015. godine kada je Ruska federacija nam pomogla po jednom veoma važnom pitanju. Mogu ja da nađem milion ili bezbroj loših stvari kad su nam uvodili sankcije 1992. godine. I uvijek je lako pronaći Leibnizov dovoljan razlog za nešto loše da o nekome kažete ili uradite. Ali ja neću zaboraviti 2015. Lično sam zvao predsjednika Putina i molio da nam pomogne u Ujedinjenim nacijama i on je to učinio. Zbog toga mi nemamo žig genocidnog naroda danas i tako dalje. Inače bismo bili u Ujedinjenim nacijama označeni kao takav narod. Što znači da to pitanje trenutno po vama nije aktuelno, bar kad je veoma je aktuelno. Veoma ali govorimo o tome, znači o promjeni stava Srbije, da to nije aktuelno. Aktuelno je sve. Ja ne mogu da se zaklinjem po tom pitanju nikada. Samo što znate i to kad se ne zaklinjem, moj stav po određenom pitanju mnogo je tvrđi i čvršći nego zakletve svih onih koji ih promene ujutro i uveče po dva puta. Kad ste spominjali, kad ste pokazivali ove rezultate... Pričemu morate da razumete da Ukrajina nama je iskreni prijatelj koja nikada ništa protiv Srbije nije uradila. Nikada ništa. Pa je li Srbija uradila protiv Ukrajine? Ne. Nemamo baš ništa. Jel biste rekli da smo i mi iskren prijatelj Ukrajini? To je, da li oni to tako doživljavaju? Imali ste skoro susrete sa... Slušajte, oni su ljudi... Ja sam se video i sa Kulebom, video sam se i sa Denisom Šmihalom, premijerom, što ovi ljudi ovdje nisu ni ispratili. Razgovarao, naravno da oni nisu oduševljeni. To vam kaže ovaj njihov ambasador, je korektan čovjek. Naravno da nisu oduševljeni time. Šta da radite? Ali oni razume našu politiku. Kako ja njima da objasnim da kad neko priča o teritorijalnom integritetu Ukrajine, a onda dođe u Srbiju da nam govori kako ne poštuje teritorijalni integritet Srbije, da se digne kosa na glavi i naježi koža svakom građaninu Srbije. I ja mislim da to Ukrajine razumeju. Ja mislim da razumeju. Sad ako razumeju, razumeju. Šta da radim? Ne razumeju. Se vratimo na ovo ne vodimo ste... politiku zbog toga da bi drugi razumeli, nego da bi naši građani razumeli. Se vratimo na ovo što ste pisali na tabli. Sa inflacijom od 15,8%, koliko je trenutna, ovi rezultati nisu tako spektakularni kao što bi mogli da bi... Ovi rezultati su spektakularni, zato što ne postoji ni u jednoj drugoj zemlji, ne u regionu, već u Evropi ovako povećanje. Govorimo o ličnom osjećanju, znači jeste odlično kad imate mnogo veću platu, ali sa višom inflacijom prosto nemate utisak možda takav. Pogotovo ako znate da su hrana i bezalkoholna pića, što ljudi najviše primećuju, poskupili 23,7%. Ja sam mislio da ljudi najviše primećuju struju i hleb, koji su najjeftiniji. Pa to je najmanje poskupilo. Ali morate da razumete da jedna Mađarska, koja je stvarno izvrsna zemlja, ima 26% inflaciju. Kod nas je uvezena inflacija zato što ona se sve zasniva i bazira na energentima čije su cene skočile, a zatim je sve krenulo da skače. Najveći deo. I sad je ta inflacija zaustavljena. Kada govorite o takvim stvarima, u svim tim uslovima uspevali smo da sačuvamo, iako naš kurs nije fiksni, ali smo uspevali da sačuvamo čvrst kurs dinara, da podižemo naše devizne rezerve i danas ih podižemo. One su najveće u istoriji Srbije, to ljudi treba da znaju. Kao što i najveće količine zlata imamo u našim rezervama u istoriji Srbije. Dakle, u svakom smislu smo najbogatiji u istoriji Srbije, iako je to ljudima teško da čuju. E sad, razumem li ja koliko ima ljudi da teško žive? To niste vi sa RTS-a, vi imate visoke plate, ali ima ljudi. Ima ljudi na RTS-u koji nemaju visoke plate, ali ne vi zvezde. Ali postoje mnogi ljudi u Srbiji koji naravno i dalje žive teško. I zato jeste smisao i jeste suština
da pokušamo da pomognemo ljudima u nerazvijenijim krajevima, tamo gde ljudi teže žive, tamo gde ljudi imaju minimalac, a minimalac je danas 40.200 dinara, a pre samo 10 godina je bio 15.000. I kako ćete da pomognete? U razvojnim projektima. Hoće li biti direktnih davanja novca, direktne pomoći? Mislite takozvani helikopter para? Ne, ne mislim helikopter, mislim malo preciznije nego što je helikopter. Znači da gađate mislite tačno targetirane? One koje... Upravo uvek to radimo, uvek to radimo. Kao što znate, nekada to radimo sa mladim ljudima, nekada to radimo sa penzionerima, ali povećanje penzija je bilo veliko i sad će biti veliko povećanje penzije u drugom delu godine, pred kraj godine. Zato što sad imamo novu formulu koja prati povećanje plata. Pošto je bilo veliko povećanje plata, penzioneri će svakako pre kraja godine dobiti značajno veće povećanje nego što su naučili. I brže će penzije sustizati plate nego što je to bio slučaj ranije. Mi sada, upravo zbog toga da bismo čuvali stabilnost javnih finansija, nećemo se lako odlučivati na takozvana jednokratna davanja. Ali verujem također da će ih biti ukoliko budemo imali dovoljno snage. U prva dva meseca imamo, budžetom je bilo predviđeno da imamo minus deficit od 50 milijardi, oko 50 milijardi. Deficit je svega, u skladu sa planiranim, trebalo bude 50, oko 22 milijarde. Dakle, za toliko nam je bolji rezultat. To je oko 200 miliona evra. To nije malo kada gledate posmatrani period od dva meseca. Ako bi se takvi trendovi nastavili, to bi bio mnogo bolji rezultat nego što očekujemo, onda bih mogao to da obećam ne samo penzionerima, već i mladim ljudima. Imamo ideju da u narednom periodu pomognemo i da damo po detetu do 16 godina, da to damo majkama, da to bude za negde 4-5 meseci, da to damo majkama ili drugom zakonskom staratelju ukoliko dete nema majku. Dakle, i mislim da je to važna poruka da brinemo i o tom delu stanovništva, posebno kao dodatna podrška koja nije direktno vezana za majke, a suštinski je vezana za majke. To je ono što je za nas važno. Šta je sa brigom o poljoprivrednicima, konkretno i stočari, i ratari, pa i malinari sada su nezadovoljni mnogim stvarima, dolaze pred vladu Srbije. Šta je vaša poruka njima? Uvek je tako. Pa povećali smo otkupnu cenu sa 10 na 15, dakle za 50% podigli... Za mleko, govorite. Za mleko. Što se malinara tiče, imali su tako fantastičnu cenu u prethodnim godinama koja zavisi od tržišta. Mislim da ova prošlogodišnja nije isplaćena, da je to problem. Od koga nije isplaćena? Mislim da od hladnjačara. Znači, mislim da tu postoji neki problem da se isplati to što je po jako visokoj ceni preuzeto. A šta da radimo? Da uhapsimo hladnjačare? Pitam vas, pošto tu postoji... Ne, pošto to nema veze sa državom, pa vas pitam sad. Pa da li se očekuje da država... Oni dolaze, ne dolaze pred hladnjaču, dolaze pred vladu. A pa svi dolaze. Svi dolaze. Zato vas pitam šta je poruka za njih. Svi dolaze pred državom. Ja, borit ćemo se za to. Radi ministar Katanasković dobro. Bili su i onaj Siniša Mali kod mene, razgovarali smo o tome. Gledat ćemo da uložimo što je moguće više. Tražili su i veće povećanje po grlu goveda. Moramo da razgovaramo i o svinjama i o ovcama i dalje ćemo da povećamo, samo što neki ljudi traže da se sve povećava za po 50 i 60%, što nije realno, ali da, povećavat ćemo cene i povećavat ćemo subvencije za poljoprivrednike. To je ono što svakako ćemo da uradimo. A razgovarat ćemo i sa malinarima da vidimo sve što možemo da pomognemo. Recite mi, Srbija planira velike infrastrukturne projekte, o nekima ste i vi... Ne samo da planiramo, već ih obavljamo. Ali da li će biti ti planovi na neki način preispitani budući da je novac poskupeo jako? Kad se to kaže, znači krediti su mnogo skuplji, a većina toga bi se radilo iz kredita. Pa mi deo toga radimo, verovali ili ne, čak iz budžeta. I ovu prugu radimo, 525 miliona dajemo iz budžeta, to znači da ste veoma zdravi. Ali svi veliki projekti se obično rade na takav način. Ali imamo i budžetski deficit takođe. Imamo. Ove godine verujemo da će biti mnogo manji i da ćemo da ga držimo na nivou da čak naša su verovanja do ispod 2%, bez obzira na to da je uvek u redu kada držite do 3%. Što znači tako... da ćete deficit EPS-a i Srbija gasa smanjiti ili šta? Pa da, već radimo to, da. To već sad pričate ne samo o opštoj državi, već o takozvanoj konsolidovanoj državi. Saglasan sam s vama, da, i to je potrebno. I to je potrebno i zato smo doveli Norvežane i zato razgovaramo sa njima. Moramo da smanjimo probleme koje imamo i u namenskoj industriji i na svim drugim mestima. Mnogo posla je tu svaki dan. Mnogo posla. Ono što ja, da budem sasvim otvoren prema vama, pošto nemam potrebu da se dodvoravam ni vama ni bilo kome drugom. Znate, u našoj zemlji kogod štrajkuje, svi su uvek za tog štrajkača. Uvek. Šta god da uradite, kako god da uradite protiv
bilo šta da kažete ukoliko je to protiv onog krivca Vučića ili vlade, svi smo za štrajkače. Niko ne razmišlja pa ima li to smisla i hoće li to neke druge da ošteti za novac koji bi mogli da dobiju ili ne. Dakle, ja nemam problem sa tim, ali da, u pravu ste za jednu stvar. Deo infrastrukturnih projekata s mukom držimo u životu, upravo zbog povećanja cena, dakle, od bitumena, dakle, ukupno asfalta, goriva, do, naravno, cene kredita i svega drugog. Ali kao što vidite, dalje držimo sve i mislim da proporcionalno svojoj veličini imamo ubedljivo najveći broj projekata infrastrukturnih u celoj Evropi. Će biti preispitivanje, to sam pitao. Znači, preispitujemo svaki S obzirom na visoke cene kredita i znači... Preispitujemo Zorane svaki dan. Svaki dan to radimo, jer svaki dan morate da radite, morate da držite nisku stopu javnog duga u odnosu na bruto domaći proizvoda. Kod nas neće preći nikada 60%, a sada je na 52,3%, 52,4%. Što je mnogo bolje od svih velikih evropskih zemalja. I sad neki ljudi bi nas pitali zašto držimo tako nisku stopu javnog duga, zašto je ne povećamo. Nisam siguran uvek kako da im objasnim, ali mislim da je to veća sigurnost i veća stabilnost države i veći finansijski buffer za neke buduće krize. Jer mi ne znamo šta nam sledi u Ukrajini, osim što znam da nam sledi najteži sukob od početka rata. Ne znam kako će se to odnositi na sve berze i na sve druge stvari pred nama, a već vidim nedostatak lekova u Evropi. Već vidim i posebno što nam ne dozvoljavaju da uvozimo takozvane generičke sirovine, jer to ne sme da se dozvoli indijsko i kinesko poreklo i tako dalje, pa ćemo da se snalazimo. Vidim i neke druge stvari. E za to morate da imate takozvane finansijske bufere. A sa druge strane morate da ulažete u rast, jer bez rasta ekonomije, bez rasta bruto domaćeg proizvoda nema rasta plata i penzije. Tako da to su kontradiktorne stvari i uvek morate tražiti pravu meru i da merite svakoga dana to. A hoće li nešto, pominjali ste energente i visoku cenu, hoće li prihodovati država malo ili ja bih rekao mnogo bolje od dividendi iz NIS-a? NIS je prošle godine imao profit 789 miliona evra, znači kupljenje za 400. Znači, negdje 4,5 puta više je profita bilo nego u 2021. Ogroman je profit NIS-a. I koliko od toga dobija država? Moram da proverim da vas ne bih obmanuo za tačnu cifru. Tu postoje različite ideje. Ja mogu da vam kažem šta mislim. Dakle, ja ne mislim da u uslovima Rusi upravljaju tim preduzećem, kao što znate. I 2007. 2008. je to prodato Rusima. Imao bih brojne primedbe danas, ali učinjenom ne možete ništa. E sad, da li će oni da opet dođu sa svojom odlukom i da dobiju većinu za to da najveći deo tog novca reinvestiraju, a da dobijemo manje u kešu ili ne, to je druga stvar. Ali u uslovima kada... Mogu li da reinvestiraju kao u ovome trenutku? Mislim, kao ruska firma. Uvek možete, ali. Posebno što su propale deo investicije u Bugarsku, Rumuniju, i tako dalje. Ali nije važno. Tu je sad moralno pitanje. Da li u uslovima kada su u ratu je fair da im uzimate više nego što ste uzimali prethodne godine ili ne? I drugo je pitanje, hoćete li da dozvolite da neko u ovakvim uslovima pravi toliko velike profitne stope, a da državi u kojoj to obavlja to ne plati? Tako da je to sudar ta dva principa. Ali pošto vi zastupate interes države, onda znači da ćete više brinuti o tome šta je Srbiji potrebno nego Rusiji. Nema nikakve sumnje, ali ne smete da budete nefer partner. A uvek brinem samo o Srbiji. Šta je sa pričom o dolasku Mercedesa koji bi u Srbiji pravio električne automobile sa Rio Tintom? Jeste li zaista o tome razgovarali sa nekim ili je to... Ja sam u više navrata razgovarao o svemu tome i bezbroj puta čini mi se razmišljao o tome. Sve bih dao na svetu da to bude moguće, ali... Bilo ovo konkretno što sam rekao, ovih konkretnih razgovora bilo? Ako mogu. Ali se plašim da smo mi doneli mnogo pogrešnih odluka koje su na nivou onog ludila o zemljotresima u Turskoj i svim drugim o kojima sam već govorio.
te smo mi jedina zemlja u svetu koja se odrekla takozvanog belog zlata. Nijedna druga ne postoji. Ja ću uvek da podržim svaku odluku koja bi značila ulaganja i spas pre svega za zapadnu Srbiju. Da li smo dogovorili bilo šta? Ne, takvog dogovora još nema. Da li sam ja razgovarao? Razgovarao sam ne jedan put, već više puta sa predstavnicima Evropske komisije. Možete misliti tajnog sastanka, što neki stručnjaci kažu, nas 20 na sastanku. Ne znam koliko ljudi koji to slušaju. I ja, nažalost, nikada nisam mogao da budem potpuno slobodan i da govorim o tome šta mi možemo da uradimo. Upravo zbog naših besmislenih odluka, donetih pod pritiskom javnosti, vaše kuće, mnogih drugih koji su obmanjivali, neki svesno, neki nesvesno obmanjivali javnost, otvoreno lagali javnost da time gubimo sve, da uništavamo svoju zemlju i ne znam ni ja šta sve. U stvari smo uništili svoju zemlju zato što smo popustili pod pritiskom različitih stranih obaveštajnih službi koji su želeli sporiji rast Srbije. Sada da ste me pitali, rekao bih vam na ovoj tabli da smo to uradili pre godinu dana, rekao bih vam za dve godine imat ćemo duplo veće plate nego svi drugi koji su sada iza nas. Da smo krenuli u istraživanje, odnosno u eksploataciju litijuma? U eksploataciju i u istraživanje. U skladu sa svim međunarodnim standardima za zaštitu životne sredine i svega drugog. Ali, zahvaljujući ljudima koji malo znaju o državi, još manje o prirodi, a prave se da sve znaju, mi smo jedina zemlja na svetu koja se odrekla velikog prihoda, velikog novca, velikog razvoja. I jedina smo zemlja koja u svom i zapadnom i istočnom pograničnom delu nema ni 100.000 ljudi. Dobro, da li to... Samo da završim, nije dobro. Dakle, mi danas od Loznice i Malog Zvornika do Bajine Bašte nemamo 130.000 ljudi. Pa mi pričate o tome kako će i to malo da se iseli. Ne, imali bismo 200.000 ljudi samo da smo to uradili. A ovako će da se isele. Ali ako se vode neki razgovori, znači da se nismo potpuno odrekli ili oni očekuju da će nešto... Ti razgovori su bili davno, mislim da znate. Ne, govorili su bili pre par mjeseci da su bili... Pa davno, da. Nisam ih imao skoro, nažalost. Ako me neko pozove, ja sam spreman uvijek da razgovaram. I uvijek ću to da zastupam javno. I zato sam rekao, nemojte da idete pred vladu, protestujte kod mene. Zato što sam ja za razvoj Srbije i mene tim teorijama zavere i ludostima koje prosipate svaki dan o zemlji kao ravnoj ploči i o tome kako će litijum da nam napravi naranđastu Savu i zeleni Dunav i crveni... Te ravne ploči i reptila, to nemate zaista na RTS-u. Ono što ste u početku rekli da ima na RTS-u, to zaista nema. Pa kako? Pa baš sam kod vas na RTS-u gledao te priče o litijumu i o tome kako Srbija nestaje ako bi imala litijum. Ali Scholz, ludi budala, pa nestaje Nemačka zbog litijuma jer je rekao da idu u eksploataciju. Izgleda malo lud. Lud ko ja, jeli? Ako je Srbin lud, pa se pitam, ali nisu ti ludi? Ne, ne, ali sigurno je u tim pričama na RTS-u bile i jedne i druge strane koji su tvrdili jedno i drugo. Nije. Možda sam propustio, ja mislim da uvek postoji. Niste ovo propustili, nije ovdje bilo druge strane. Ovdje je bilo od strane od države uzmi sve i uzmi ogromne prihode i primanja lična, a zato uradi sve što možeš protiv države i njenih interesa. I nemojte da me vučete za jezik, zato što će da vas boli malo više. A odlučio sam da ćutim i da ništa ne govorim o RTS-u večeras. Aha. Dobro. Vama pripadaju svakako, i vama i SNS-u pripadaju zasluge za ono što je ekonomski državnički postignuto za ovih 11 godina. Ali na vama je, budući da obavljate vlast na svim nivoima, odgovornost i za korupciju. Ima li država snage da se izbori sa korupcijom, budući da će ta borba verovatno stići i do mnogih koji su u SNS-u, do mnogih koji su verovatno i vama bliski? Sasvim sigurno. I do mnogih u RTS-u. Ali ono što je veoma važno, to je da ne bude zaštićenih. U SNS-u, u RTS-u, u DS-u i na svakom drugom mestu. To je toliko logično i mislim da to radimo i mislim da je to veoma važno. Ja sam slušao priču od mnogih zapadnjaka i danas sam to rekao. Kaže, vi radite sa Kinezima zbog korupcije. Kažem, lupate gluposti. Pričate gluposti. Radimo sa Kinezima zato što su Kinezi efikasni, rade brzo, rade ozbiljno, rade odgovorno i što sa njima možemo da radimo na dnevnom nivou. Imaju stvarno i izvanrednu ambasadorku ovde, gospođu Chen Bo, i predsjedniku Siju, hvala na svemu. On sam im rekao, pa nema problema, ako nam date tolike grantove, radimo sa vama, samo pokažete efikasnost, pa mi onda recite li imate korupcije ili nema. U tim projektima, u radu sa investitorima, korupcije nema nikakve. Ono gde ima, ima je
u lokalnim organima vlasti, ima ih u centralnim organima vlasti, kao što ih uvek i svuda u svetu ima. I morat ćemo da se borimo, da pokušamo da iskorenimo što je moguće više. Ima mnogo ljudi koji se pozivaju na mene širom Srbije. E, juče sam pio kafu s njim, pa pokaže neku sliku s nekog mitinga od pre 20 godina i tako dalje. Pa dobro, promenili ste se za 20 godina, ne može baš slika od pre 20 godina. Osim ako figurativno govorite. Da, odlično mi upadica, bilo pravo ste. Danas su mi sve kose sede, ono malo što ih imam, a ja... Pa... Da. A što se tiče drugih stvari, dakle da, to ćemo da uradimo i to moramo da nastavimo. To je stalna borba. Ali da li ima ljudi koji to zloupotrebljavaju? Pa da, ima. Po javnim preduzećima koliko hoćete. Najčešće, pošto je tu najveći kolač, uvek. Da, ali to su sve ljudi koji su manje više u vašoj stranci? Pa ima ih u raznim strankama, znate, ali recimo ovde nema ljudi iz naše stranke. Na RTS-u. A ne vidim da je manji problem nego... Pa ne vidim ni da je RTS posebno zaštićen. Nije, zašto bi bio. Pa ne bi bio, da kažem znači. Nije valjda da to tražite. Ne, apsolutno ne. Ako postoji bilo kakvo kršenje zakona, u RTS-u se to uvek istraži, ispita... Siguran sam, zato vas pitam da mi kažete, a gde je problem? Koga nećemo da gonimo? Recite mi ime i prezime, recite mi preduzeće ili organ uprave u kojem to nećemo da radimo. Pa ne mogu da kažem sad... Neću da idem u to, ali ću vas pitati onda nešto drugo. Recimo, samo što su usvojeni zakoni koji štite pravosuđe od političkih uticaja, imamo primjer sumnje da takve stvari, da nije sve baš kako treba, konkretno u tužilaštvu u slučaju Kostolac. Sad vas pitam kao pravnika. Da li mislite da će sudije i tužioci zaista biti zaštićeniji nego što su bili kad zakoni stupe na snagu? Ako ja samo mogu da kažem građanima Srbije, dakle, ovo je tema... koja nema nikakve veze ni sa pravosuđem, ni sa tužilaštvom, ni sa čim. To vam je kao kad vam Šolakov advokat soli pamet, Vučić je nešto prihvatio i za to mora da odgovara. Vi vidite, to nema veze ni sa pravom, ni advokaturom, ni sa čim. Ovo što vi govorite je besmislena tema N1 i nekih drugih, jer to nikakve veze nema sa Kostolačkim slučajem, niti bilo čim drugim. Pojma nemamo kome se radi. Nikog ne znam, ni jedne, ni druge, ni treće tužioce, nikada se nisam interesovao. Ali nisam vas ni pitao, nisam ni rekao da ste ne odgovorili. Ne, nego ako prođe, prođe. Dakle, samo hoću da ljude znaju, bez ikakvog političkog uticaja, a hajka koja se vodi protiv tužioca Stefanovića je politička hajka. Prava politička hajka. I to što ste i večeras radili je politička hajka protiv njega. Ne, to je samo pitanje što očigledno da tu postoji neko nezadovoljstvo. Pa uvek postoji nezadovoljstvo. I to ne samo tih tužilaca. Kako god neko dobije, neko izgubi, pa postoji nezadovoljstvo. Pa svaki put. Šta mislite, kako bi bilo nezadovoljstvo da neko treba da dolazi da protestuje protiv Majića, koji soli pamet svakog dana svima? Pa da ga pite samo kako si ti ono pustio Gnjilansku grupu na slobodu? Šta mislite, koliko bi demonstranata bilo samo da ljudi hoće to da rade? Kako? A onda ćete, pošto sam ja ovo sad pitao, da bi ga neko pitao, sutra će kažu, jesi vidio kako Vučić vrši pritisak na to? U stvari, ne možete ništa kažu. Zato ćutim, nemoj ni da me pitate ništa oko toga. Nemam pojma ko šta radi. Evropa je rekla da se uradi ovako i onako. Ja sam rekao, svima njima radite, Venecijanska komisija, hoćemo da imamo pravnu državu, nezavisno pravosuđe. I to opet imamo zahvaljujući baš tom SNS-u o kojem govorite, koji je pošteniji i bolji od svih ostalih stranaka, o čemu nikada na takav način ne govorim, ali moram kad me vučete za jezik, jer znam i sve druge stranke i znam zašto im služe i preduzeće i znam zašto šta sve radi i kako sve rade. Dakle, nikada nije dovodio u pitanje i zbog tog SNS-a imamo mogućnost za nezavisnim pravosuđem. Jer da nije bilo SNS-a, mi bismo bili, poput litijuma, nacija koja je rekla da je protiv nezavisnog pravosuđa. Zato što, da vas podsjetim, ovi za koje se smijete kad pričate o reptilizaciji i svemu drugom, pametnija je priča o tome da imam rep, nego metaforično, ne suštinski, dakle, mnogo je pametnija ta priča, nego priča da je izjašnjavanje o nezavisnom pravosuđu teorija zavere. To je oko Kosova. Da se promeni preambula. To je da uzmu naše sveto, Kosovo i tako dalje. I sad to što su lupetali, izmišljali svi ovi zavetnici, Dveri, DSS-ovci, svi ovi ostali, Jeremićevci, Ponoševci, Đilasovci, svi bilo... drugi. Moje pitanje, moje a neko rekao, bilo... izvinite ne, što smo lagali. Moje pitanje je bilo sasvim drugačije. Moje pitanje je bilo da sa novim zakonima, i to sam vas pitao kao pravnika, pošto
da neće biti sumnje da postoji bilo kakav politički pritisak, odnosno da neće biti, odnosno će biti očigledno ako postoje političke namere da se nekome navodi. Kod Srba će uvek da postoje sumnje, jer kod nas ništa nije onako kako izgleda. Uvek je nešto sakriveno. Uvek postoji nešto iza zida i iza zavese. Ali za to je potrebno vreme da se promeni mnogo više poverenja, mnogo više rada, potrebne su godine i decenije, ali verujem da stvari idu na bolje. Dobro, ali verujete da ipak nisu svi koji su nezadovoljni u tužilaštvu baš protiv nekoga iz političkih razloga, možda imaju realno nezadovoljstvo? Nadam se da nisu. Dobro, jedno, nekoliko puta ste spomenuli da se svi bune protiv vas i da ste svima krivac. Kako onda objašnjavate da kad dođu izbori da dobijete najviše glasova? Da, Gary Lineker je rekao, fudbal je igra koju igraju svi, na kraju uvek pobede Nemci. Kod nas na kraju uvek pobedi Vučić. Pa zato što... To znači da je to folklor neki da se žale na vas, ali na kraju ipak... Ne. Na kraju ljudi analiziraju rezultate. Morate da imate, morate da imate nekoga koga ćete da opsujete svaki dan, ali je važno da na kraju ljudi pogledaju rezultate. Ovo su rezultati. Pruge. Putevi. Kada ljudi pogledaju Beograd na vodi, kada ljudi pogledaju novu železničku stanicu koju gradimo, ovu lepoticu videli ste na Prokopu, novu autobusku stanicu, kada vide šta sve radimo, pa nikada se u Srbiji nije toliko gradilo i radilo. To su rezultati. Na kraju ljudi glasaju racionalno. Svako ima trenutak. Trenutak na izborima je trenutak racionalnog odnosa prema svojoj budućnosti i budućnosti svoje dece. Mnogi ljudi sumnjaju u mnoge stvari, ali na kraju krajeva moraju da donesu odluku koja je najbolja za njih i njihovu decu. Pošto spominjete decu, hoćete li primiti roditelje dece, mladića, to jest mladića koji su poginuli? Ja stoti puta kažem, ja sam kriv, primit ću ih ove nedelje. Primit ću ih u četvrtak ili petak, pošto sam otkazao posetu Azerbejdžanu. Samo za kraj, znam da volite da čitate. Šta trenutno čitate, šta biste volili da dobijete za rođendan od knjiga? A za rođendan ne bih volio da dobijem ništa, baš me briga za rođendane. A što se tiče knjiga, ja uvek čitam... Dobro, te prilika da se pokloni lepa knjiga, što da ne? Sad, ruski i nemački pre svega, dakle, nemam... Ali... Ono što je za mene važno, čitam uvek o škotskoj, irskoj, njihovoj istoriji. Tražio sam knjige od doskorašnjeg premijera Irske da bih više saznao, koje ne mogu da nađem na srpskom jeziku, o odnosu Collinsa i De Valere i o odnosu prilikom stvaranja Irske države, kako i na koji način je bio odnos unutar naroda prema jednom i prema drugom. I kako su uspevali to na kraju zajednički da se izbore. I dobio sam te knjige pa sam počeo da čitam i verujem da ću u narednom periodu imati nešto malo više vremena. Ali dolazi Lajčak pa će onda me ugnjavi. Ne mislim u lošem smislu, to je njegov posao, tako da 2-3 dana ću morati da provedem sa njim. Kad će škole u Srbiji da imaju ovakve table? Ovo su skupe table. Pa i znanje, i naše deca su skupa, zaslužuju skupo znanje. Ja mislim nešto više od toga da vam kažem sada. Mnogo smo mi opremili škole i mnogo škola uredili. Pogledajte ih i po Beogradu i po Srbiji. Verujem da možemo još mnogo više. Ali... da me pitate da li bih da je kupim za sebe, nemoguće. Hteo sam, misleći da je to 500 evra ili nešto kad su mi rekli pošto. Tako da imam samo ovu koju sam dobio na poklon i ona stoji u predsedništvu. Ja je samo raznosim. Ovo je moja tabla, dakle nije, kad kažem moja, pripada državi Srbiji. Dakle, ja je sad koristim, ja sam njen korisnik. Ali što se tiče toga, da, morat ćemo mnogo više da uložimo i to se ne tiče samo, mnoge u prosveti interesuju samo plate, neka se naljute na mene. Mnoge ne. Postoje mnogi u nauci i prosveti koji razmišljaju o budućnosti i vrlo su odgovorni. Ali mi ćemo morati da uložimo posebno na jugu Srbije i jugozapadu i jugoistoku, da uložimo u univerzitete, da uložimo u škole, da bismo mogli da privučemo investitori. O tome sam danas razgovarao sa Varheljem. Hoćemo i za Beograd da uzmemo franšizu nekog velikog univerziteta, da bismo mogli deci da kažemo, imate sad u Beogradu veliki svetski univerzitet, ne morate da idete svuda po svetu, od Göttingena, Leidena, Bolonje, Berlina, Beča, Londona, Pariza i svih drugih mesta, ostanite ovdje u Srbiji. Danas sam vidio jednu dobru stvar, da sa tim završim, izvinjavam se što sam vas ovoliko ugnjavio. Prvi put u fokus grupama, dve fokus grupe, dva puta po 16 ljudi, niko se nije izjasnio da bi napuštao Srbiju.
prvi put u poslednjih 20 godina od kad se rade fokus grupe na tako organizovan način. I sve veći broj ljudi se vraća u Srbiji. Prvi put imamo 9 dece ruske koja se rodila nama u januaru i 5433, ja mislim, srpske dece više nego obično, ali to je pre svega zbog dolaska većeg broja ljudi u zemlju i zbog povećanja natalitetne, odnosno fertilne baze, a ne zbog naših mera. Nadam se da su i naše mere malo doprinele, mnogo para izdvajamo, nikad nije dovoljno i tražit ćemo načina da još uradimo. I da uredimo Višegradsku i Narodnog fronta u Beogradu, pošto to stvarno veoma loše izgleda i uložit ćemo novac da ih u potpunosti rekonstruišemo i renoviramo. To su važne i to su dobre stvari. Da, ali u škole i u dualno obrazovanje imamo ovu ženu koja je izvanredna, ova Gabriela, koja je naučila od Ursule Reynolds, koju sam doveo u Srbiju, ponosan sam na to. 67% oni koji završe dualno obrazovanje u srednjoj školi odmah dobije posao. I imaju za 9.000 odmah veću platu od onih 42% koji završe neke druge škole, pa traže posao. Tako da mnogo toga moramo da uložimo i to je suština. Pogodili smo na kraju i vi i ja šta je ono što je najvažnije. To jeste škola i sve će od toga da nam zavisi. Zahvaljujući genijalnom radu naših profesora u Novom Sadu na Tehničkom fakultetu. Svi hoće u Novi Sad. A više nema ljudi ni u Novom Sadu koje možemo da ponudimo tim fabrikama od Continentala, R&D centrima i tako dalje. U Beogradu prati Novi Sad, a ne obrnuto, iako se mnogi ne bi saglasili. Ali u Beogradu je veći broj, tako da u svakom slučaju nemamo problem sa zapošljavanjem u najvažnijim tim najbolje plaćenim firmama od Beograda do Novog Sada. Ali imamo već problem u Nišu, iako imamo jedan dobar fakultet, moramo da radimo i dodatno da pojačamo, iako imamo dobar naučno-tehnološki centar, moramo da radimo dodatno u Leskovcu, moramo da radimo u Vranju, u Pirotu, moramo da radimo sve i od Čačka, Užica i tako dalje. Tu su nam ulaganja najveće potrebne. Rekao mi je danas Oliver Varhelji da je on spreman da tu pomogne i da misli da mu je tu čak i najlakše u toj oblasti da pomogne. To je za nas od presudnog značaja većeg od ulaganja i u pruge i u puteve. Jer bez tih ljudi koji znaju, neće biti ni pruga ni puteva. A plate polako idu i sad ljudi vide da će uskoro dostići ne nemački nivo, ali prosečan evropski nivo. Poštovani predsjedniče, hvala na razgovoru za RTS. Hvala vama, hvala što ste bili hvala, vama, hvala vama na gostoprimstvu i hoću na kraju da iskoristim priliku da se zahvalim ljudima u Srbiji koji veruju svojoj državi, koji veruju da se borimo za svoje zemlje i koji to znaju i kojima je Srbija preča od svega. I hvala vama što ste mi omogućili da kažem šta mislim i da odgovorim na sva pitanja i na sve dileme koje su postavljene u prethodnom periodu javnosti. I drugi put. Poštovani gledalci, bio ovo predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić. Ostanite uz RTS-om.